Ćao društvo, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas se šminkamo, odnosno testiramo neke proizvode. Kao što možete da vidite, ja sam samo uradila obrve, nanela moju hidratantnu kremicu pre jedno sigurno 15 minuta da se ona lepo upije. Imam labelo na usnama i to je to. Zašto? Zato što ćemo danas testirati. Testirat ćemo dva proizvoda. Jedan je novitet, a jedan je proizvod koji sam ja želela dugo da testiram, ali nikako nisam imala priliku jer sam stalno koristila neke moje pudere, želela njih da potrošim i tako dalje, da ne dužim. Prvi proizvod i novitet jeste Catrice Light Correcting Serum Primer i moja nijansa je Candlelight, a imate još jednu nijansu koja je za trunčicu tamnije od ove, odnosno više vuče onako na bronzanu, dok ova je onako beličasta, koliko sam mogla dok sam malo ćapkala i varala, isprobavala ovaj proizvod, da ukapiram. A ona druga nijansa mislim da će odgovarati osobama koje su baš tamne. I ja sam nekako smatrala da će mi ova biti bolja. Šta kaže da sadrži ovaj primer? Aloe vera, sadrži reflektirajuće pigmente za suptilan sjaj kože, koristiti pre nanošenja pudera, tomu ne diraj to, pre upotrebe dobro protresti. Meni ovaj proizvod deluje jako zanimljivo zato što vi dobijete kao i primer i kao i correcting i taj lightening, znači i posvetljivanje i čini mi se da ima malo i šljokice u sebi i dobijete taj neki primer. Vrlo zanimljiv proizvod, ništa slično nisam videla, a kamoli isprobala. Liquid Coverage Foundation, moja nijansa je 0.30 i naravno Catrice je u pitanju. Ovaj puder je Mattifying Second Skin Effect. Znači, pretpostavljam da daje taj mat finish, iako kad sam ga nanosila na ruci mi nije baš delovao potpuno mat. Ja sam namerno želela da isprobam ovaj puder jer me iskreno najviše bočica privukla, a i nekako mislim da ti Catrice proizvodi nisu mnogo teški i mislim da će mi odgovarati, iako je moja koža
mat, jer svi ti mat puderi nekako prave tragove, a Četka ga je baš odmah iz prve lepo nanela. Ajde prvo da zakamufliramo jednu stranu lica, da vidimo kakva mu je pokrivna moć. I da, ovo je super test zato što ja nemam sada narandžasti korektor koji je meni neophodan da pokrijem podočnjake, a vidite vi kako je ovo lepo već pokrilo podočnjake i ovo je stvarno jako, jako tanak sloj. E sad, da li se ova dva proizvoda jako lepo slažu, to ne znam, i da li je ovaj serum ili primer imao nekog udela u ovom celom procesu, to ćemo vidjeti u nekim narednim videima ili nekim narednim danima. Ja ću probati da nanosim naravno ovaj puder i samostalno, bez ovog primera ili bez ikakvog primera, posvetit ću mu se maksimalno i neke naredne i dodatne utiske dobit ćete u nekom drugom videu. Prelazim na drugu stranu lica. Možete lepo da radite sa ovim puderom, ne setuje se brzo, ne suši se brzo. Jo, ljudi, meni se baš dopada. I to baš. Mogu da vidim da je već krenuo da se baš onako suši. I definitivno jeste mat puder, ali mislim da nije od onih pudera koji vas baš zacementiraju. Najviše mi se skuplja ovdje u ovom predelu gdje mi je prosto koža najsuvlja, ali ja mislim da to sa nekim hidratantnijim primerom ili nekom masnijom kremicom ili uljem mogu da popravim, jer me se stvarno dopao ovaj puder. Kao što možete vidjeti, stvarno ima lijepu pokrivnu moć. Ja sam nanela jedan sloj pudera, mislim da nema potrebe za drugim, već bi mi bio cakey. Ne mislim, nego znam, jer ovdje već je onako malo cakey kod nosa. Ne znam da li možete da vidite i ovdje. Za sada mi se stvarno dopada, vidjet ćemo u narednim danima kako će se ponašati. Ja ću se truditi da koristim ova dva proizvoda što učestalije, pa ću vam ili na Insta storiju javiti, ali obavezno ću javiti i u nekom narednom videu. Eto, drage moje, nadam se da vam se dopada ova vrsta videa. To je nešto novo što sam ja počela snimati na mom kanalu i mislim da ću češće to raditi, jer i sama volim da gledam takvu vrstu videa, pa ja rekao hajde malo da se posvetim i toj tematici. Ljubim vas puno, pišite mi dole u komentarima, naročito moje suvokoškinje. Da li ste isprobale ovaj puder i kako vam se dopada. I mi se vidimo u nekom narednom videu. Ćao!